mi smo već jednu razmenu koja je trebala da bude u aprilu propustili. Obično na jesen, krajem oktobra, novembra, je druga razmena. Međutim, zbog ove situacije, mislim da i ove jeseni neće biti te razmene. Sa njima smo u kontaktu, čujemo se, ali kod njih je situacija dosta trenutno pogoršana i ne bi da rizikujemo sa takvim stvarima.